da mi nesvesno upravljamo našim snovima. Da, sigurno sam želela ovo da sanjam. Ali... sigurno, to mi je bila, vidi. Podsvesno si razmišljala o tome. Evo i svesno razmišljam o tome. Prosto me strada zaspim opet. A čekajte ovo. Ne znam da li ste to znali, verovatno jeste, ali ajde, nema veze, ispuno mi je pametno da kažem. Svi ljudi koji vam prolaze kroz snove ste ih negde videli. Da. Da li, na primjer, na TV-u, da li u prolazu nekog, na primjer, lika i to. I ako ih nisi videla, a sanjaš ih, to je osoba koju ćeš da upoznaš. To ne, ne, sve se videla. Sve, ne. Znači da vam ispričam jednu situaciju. To su gruji priča. Moji stariji brati... I onda nemoj da nam pišemo. ...košmare, sanjao jednu crnu ženu s mojim očima. Možda da je prezanjala, ali u snovu ona bila kao vampirica koja mi usluči. Vampirica si se kao... Da, spala noć, čuoš ima košmare, budio se ovo. I da bi on nakon pola godine upoznao tu devojku, ista ta što je sanjao, ista. I sad su muž i žena. Ja, to ti kažem. Isto, postoje ljudi koje sanjaš... Ta devojka što je noćima sanjao košmar ima da zbog nje, on kad je vidio, on se sledio. Ja sanjao jednog dečka. Opa! Ja ti kad bi čuo što sam ja sanjam, ti bi se onesvestio. Oni su i dan danas zajedno. Znači, on kad je nju video, on sledio se, nije mogao da veruje. Mene jako interesuje, na primjer, za koga ću se ja udati. Ja bih to voljela da saznam. Ja da gubim vreme. Nam promenim lični opis. Skidamo možda one aplikacije, ono danas. A sad se te aplikacije plaću, ja sam plaćala kod nebude aplikacije. Želim da znaš za koga ćeš da sudaš. Nam promeniš lični opis estetskom hirurgijom na vreme. Ja posle ovog šta mi se desilo ne planiram da se udam. Onda skinem one aplikacije, numerologija. A znaš da se sve vratiti? Evo, ja da vam kažem, ja ranije, ja sam bila, i pogotovo te kad sam... Tebi će muž da vara, samo tako. Da. Zato i ne želim da se udam. Samo da vam kažem, meni se sve u životu vratilo, sve loše što sam uradila. Ja sam tačno znala šta mi, kad mi se šta vraća. Da. Evo, kunem vam se. Sve se vratilo. Tačno sam znala, flashback mi se desio, e, ovo ti je za ovo. Da, da. Sve. Ja sam pregrmao, meni se ono vratilo. Si ti bolestan? Šta s tebi vratilo, druže? Si ti normalan? Kako se normalan? A evo sad, kunim ti se da sam se sad iznervirala. Šušo, on prevario ženu, decu stavio bez oca još malo i on kaže, meni se vratilo. Šta s tebi vratilo, legendo? Bez oca, to nekom drugom možda kažeš. Pa da, jesi ostavio si decu bez oca. Šta s tebi vratilo, legendo? Ja ne razumijem. Aludira na mene. Šta? Ma šta ti, bre, kako možda kaže, meni se vratio? Grujo, jesi ti svestan da sam... Zbirao nju, bre. Čekaj, čekaj, Ana, samo da sam... Alo, ja pričam... Kako puta? A mogu samo da te pitam nešto? Da bi neko mene ostavio, razumeš? Ali tebi se ništa nije vratilo, tebi će tek da se vrati. Jesi ti... Jesi ti svestan da si ti do pre 6 meseci imao idealan život, da si svaki dan provodio sa svojom ženom i svojom decom i da su tvoja deca se igrala svaki dan sa tobom? Jesi svestan da toga više nikada u životu neće biti? Da će ti svoju decu vidjeti kada tvoja žena to bude htjela? Si svestan toga? Pa evo, samim tim, što je ovo rekao, sve ti jasno. Molja, sve sam... Idemo rijaliti. Ma da, lepo, upravo su ljudi šta meni pričaju, sve on radi to zbog rijaliti. Zbog dogovora. To da. Koja bi žena prešla bre preko ovoga? Pa ne, možda koji čovjek. Znaš da ima tada nam poslali za slavu? Lepo, meni Sanja u pravu kaže, bolje odmah na vreme rešavaj nego da se zaljubiš posle da patiš. Ne treba ti to. Posle kad izađete da patiš, kad saznaš istinu. Tako da, u pravu je. Nema šta da ti kaže Sanja, ni Mira, ni Pera, ni Žika, ti si imala poziv s roditeljima. Da. Svi ćemo mi kod deda Pera. Šta god ti mi je rekli, kači mačko rep, treba da posluši šta ti je rekao otac, šta ti je rekao mači. Da, mači? Da. Bitno je oni šta kažu. Da, videli smo koliko je bitno. Pa da, upravo to. To što ja ne usvojim odmah ne znači da neću za 10 dana usvojiti njihovu reč. Tako sam ceo život. Pa valjda, nadam se, hvala Bogu, daj Bože. Nikad u životu odmah ih nisam poslušala, ali posle sam rekla, izvinite, ali bili ste u pravu za se. Tako da i ovaj put. Daće, evo daće Bog, vidjet ćete. Mima, ja sam s tobom par puta pričala, a nakon poslednjeg razgovora više mi ne pada na pamet. Da pričam nakon našeg poslednjeg razgovora, kad si ti kao meni sve da, shvatam, jeste tako, u pravu si, ti si nastavio opet da praviš sranje. Znači, gruje sranje s ovom.
Mima, ako ti potvrđuješ njenu priču, onda je sranje iza tebe, kapiraš? Joj, Bože! Nemoj sad da prebacuješ na njih. Najviše mrzim glupe ljude, evo kunem vam se u život. Znači, najviše mrzim glupe ljude. Evo sad bi se zatrčala da je puknem u glavu, da je zalepim za ovo ogledalo, da je prospo mozak. Namjerno sam to rekla njega. Ja ovo je rekla namjerno da bi njega upalila i da bi se on isprimao. Ha, eto, ona ipak mene voli. Kaka si ti, znači. Zato je rekla. Nema ona mozga da to smisla. Vero bi zato je rekla, 100%. Ana me poznaje bolje nego ti. Ovdje sa mnom priča 24 sata. To ti što me ne poznaješ i što ne znaš... Namjerno je rekla jer zna da će onda se upali i da će odmah ha, aha, ona mene voli. Vero mi ovo je namjerno rekla, 100%, tvrdim. Pa jeste, druže, viš da pričaš. Mani samo rekao da ima posla s najgledom osobom. Ali sve, šta god da si rekao, izazvala te. Ne, to što si rekao. Jo, Bože. Krenuo je. Ne kapira. Ja bi izazval, ja pričam sve vreo. Ne kapira. E, koliko je sad? Jedan. Jedan. Oko pola tri trebam da sam jesi. Šta broješ, za koliko spavao? Kad treba da popiju lek? Videli smo to. Nemam lošu dušu. Vidjeli su. Pa vidjeli su. Pa vidjeli su. Pa vidjeli su. Pa što radiš tamo? Vidjeli su. Pa što radiš tamo? Ja ništa više, hvala Bogu. Pa da, zato što ja to neću. Ne. Ja sam ti rekao sam. Da. Ja ti to jutro rekao zapišiš kurca da idem od jednoša na večer. I posle mi je, jel Bože. A zašto? Zato što nije došao na večer? Ne, pre toga, večer pre toga. Večer pre toga si oterao kurac i rekao... Što si mi onda pravio rekao, večer? Rekao, naduvaj se kurca i onda si je napravio večeru da bi se šta, naduvala kurca. A pre toga mu rekao da završam s njim svaku komunikaciju, da mi više pitate, ne interesuje. Možda pitate Filipa kad se pravi večer, šta sam rekao? Sad si joj rekao, ona će da duva kurac, sad će i da jede. Nego da će da ispoštujem za osim mati da više nešto govorit. Zašto da poštuješ osobu koju naduvavaš kurcem? Da. Da ću da ispoštujem za osim mati sve to. Zašto bi ispoštovao osobu koju naduvavaš kurcem? Zato što je dečko bolestan. Nadam se da je neko tvoju ženu ispoštovao za 8. mart. Samo vi uživajte. Možda novi dečko. Kad ga lupi realnost kad izađe odavde, a ona druže, ujda, ujda sa... Molim. Sa momkom sam. To bih najviše volila. Ja ću po te, pa ću poslije. Pa vidi, može da ti bude samo nemoguće, može da budeš tako siguran samo ako imaš dogovor. A ti upravo potvrđuješ da imaš dogovor. Ja sam rekao moguće da sam pravo. Ja sam to rekao. Da, da. A meni je tek ta onda šuntava, tek mi je ta onda zaludnica ako može da se dogovori za ovako nešto.